20-godišnja Nevena iz Dubone teško je povređena u masakru kod Mladenovca. Lekari su morali da je amputiraju šaku i sada na društvenim mrežama deli se apel za pomoć da se sakupi novac. 50.000 evra je potrebno za protezu koja će omogućiti funkcionalnu ruku. Šta je bionička ruka? Kako funkcioniše? O tome danas razgovaramo sa Marijom Matić, modelom koja je u tinejdžerskim danima amputirana desna noga i sa doktorom Markom Popovićem, stručnjakom za robotiku i biomedicinski inženjering. Hvala vam što ste našli vremena za gledalce televizije K1. I evo, u samoj najavi je zapravo bilo i prvo pitanje, a to je šta je bionička proteza, doktore? Pa bionička proteza je, znači, proteza, odnosno to je veštački deo tela, na primjer šaka ili noga, koje pored svoje mehaničke funkcije ima i tu funkciju da je povezana sa telom u smislu povezanosti sa nervnim sistemom. Znači, bukvalno osoba koja nosi protezu može da zamisli pokret i da pokrene tu protezu. To je za noge, to je manje bitno, pošto može mehanički da se napravi da proteza prosto prati taj ritam koraka, ali recimo za šaku to je super neophodno, pošto kako inače da znate, mislim, šta će vam neka vrlo napredna proteza šake ako ne možete da kontrolišete. Tako je. Znači, sama šaka ima skoro 30... I to je bio u jednom trenutku najveći izazov. Stepeni slobode, znači koliko imate, koliko pokreta možete uraditi, samo ako razmislite o tome. Kada osvestite, da. Pa da. I sad kako vi kontrolišete tih skoro 30 stepeni slobode? Znači mora da postoji neki interfejs koji povezuje to sa nervnim sistemom. Tako da osoba koja nosi tu protezu, tu šaku veštačku, može u stvari da kontroliše tu šaku. I to je strašno, to je neophodno da biste vi mogli da zgrabite neki objekat, da podignete čašu, da imate kontrolu. Mislim, to je nešto o čemu mi ne razmišljamo, a u stvari super bitno. Recimo, kad držite čašu, vi nećete suviše veliku silu da primenite, da slomite čašu, na primer, pogotovo ako su tanji zidovi. Tako je, da. Ili da dozvolite vam čaša sklizne, da nemate dovoljno sile koje primenjujete. Znači, sad zamislite, znači, ima puno tu faktora koji utiču kako da napravite funkcionalnu bioničku protezu. I zato kažem da je to u jednom trenutku, razgovarajući sa vašim kolegama, bio jedan od najvećih svetskih izazova. I dalje je. Da bismo stigli... Zamislite koje je to inženjerstvo kada vi hoćete zameniti deo ljudskog tela i to tako komplikovanog. Komplikovanog, na to sam mislila. Kao što je šaka. Da. To je vrhunski inženjering. Tako je, i domet, upravo tako. Marija? Imala si 16 godina kada si saznala da će ti biti amputirana zapravo noga zbog malignog tumora kostiju. Tako je. Bila sam maloletna. Mogu da kažem da tada u tom momentu nisam shvatala šta me čeka i kako će ceo taj proces da se odvija. I lekari nisu meni direktno pričali to, nego mojim roditeljima. Tako da, kada se to sve dogodilo, mislim, ja sam ušla u taj ceo svet potpuno nespremna i kada su saopštili o čemu se radi i da me čekaju terapije, da me čeka oporavak, da me čeka zračenje, da me čeka prosto odvlačenje od celog mog trenutnog života, normalnog života, mislim, bilo je teško zato što prosto ja sam morala da napustim školovanje, morala sam da, meni je bolnica postala druga kuća, ja sam išla u bolnicu, primala terapije, vraćala se kući, odmarala, nisam imala snage, moja krvna slika je bila niska, morala sam da se čuvam, nosila sam maske, moju kuću su nosili svi maske, kogod da mi dođe u posetu takođe, tako da bilo je teško. Ali... Je li imaš osjećaj da bi možda bilo lakše, da li opterećujuća mala sredina u kojoj si ti zapravo odrasla, pa onda se neke stvari brzo saznaju i imaš najrazličitije moguće reakcije? Stoji, to stoji. Da.
to može da utiče, da. Mislim, opet zavisi kako se ti postaviš prema tome. Ali sa druge strane, donekle i dobra ta stvar, jer baš iz tog razloga što su svi znali, svi su se aktivirali kada su bile u pitanju, ne znam, bilo kako pomoć, za bilo šta, za prikupljenje bilo čega, za doniranje bilo čega, za prosto ono podrška i sve to. Da, pa... Na neki način. Mogla bi to tako. Mislim, verovatno bi to bilo tako i ovde, ali možda je drugačije tamo, jer nas, mene svi sad znaju tamo i, mislim, tada i onda nekako kao da su se svi ujedinili. Da. Ne znam kako to da objasnim. To je onda plus za Kosjerić, tako? Da, jeste. Da. Hvala. Ono, doktore, što hoću da vas pitam, evo, mislim, prosto moramo da osvestimo kada nismo u struci pa za širu javnost, kako izgleda taj postupak same izrade proteze? Pa da, u slučaju recimo šake, ako govorimo o šaci, iako je to kompletna šaka, onda prosto vi imate već taj izgrađen mehaničku šaku, koja je savršena, u stvari robotski uređaj. I sad je tu onda glavna stvar da se ta šaka poveže sa telom. I onda mogu da budu različiti nivoji amputacije i treba se napraviti ta veza sa telom. To je prosto mehanički da se to napravi kako treba, da bude i konforno za ono ko nosi i uopšte da bude sigurno, da ne spadne, ne daj Bože, isto kao i za nožnu protezu, to su bitne stvari. Za nožnu protezu, znači vi celu svoju masu vi oslanjate od tu protezu. Tako je. Sad zamislite vi ako nosite lošu cipelu, pa vi ćete dobiti žuljeve posle dva sata. E sad, zamislite ovo, znači taj deo, taj amputirani deo tela, on čak i nije napravljen što se tiče prirode evolucije, jel? Da primi tu težinu, ali je, znači... Ležište mora da bude... Jeste. Mislim, mora da bude prosto, ono, prisno i mora da prati celu tu strukturu. I to je strašno bitna stvar. Da, da, da. Jer odatle sve kreće. Kako to drži, onda i ceo nastavak... Upravo tako. Znači isto i za šaku, znači mora se napraviti dobra taj veza sa ostalim delom tela, a za bioniku, za taj element, znači te veze sa nervnim sistemom, obično su u pitanju ti elektromiografija. Šta to znači? Pa elektromiografija, to je znači oblast koja meri aktivnost mišića. Dobro. I sad postoji elektromiografija koja se nalazi na površini kože, to je surface elektromiography, a može da bude invazivno, da bude unutar organizma. Dobro. U tom slučaju to je intramuscular EMG. Je li to zavisi od pacijenta ili ne? Taj pristup koji... Zavisi, da, mislim, šta pacijent, odnosno ta amputirana osoba, želi. Znači, obično je ono što se postavi u samo telo, taj senzor za elektromiografiju, on daje čisti signal, bolji signal. Jasno. Ali mnogi ljudi to ne vole, to znači da vi stavljate neke strana tela u svoj organizam. Dobro. I sad to pre 20 godina, to nisu bili baš toliko biokompatibilni materijali. Dobro. Tako što ti ljudi morali nastupiti antibiotike da bi regulisali infekcije i potrebu organizma da odstrani ta strana tela. Međutim, danas su se vrlo razvile te tehnologije, tako su ti materijali biokompatibilni i nema potrebe za nikakvim lekovima, ništa, neće doći do infekcije i oni su vrlo stabilni, ugrađeni. Prosto ste sigurni. Da, to mišićno tkivo. Tako, to je nova tehnologija, dobra tehnologija. Sada, ako je čovjek hrabar i hoće to da ugradi u telo, to je potpuno okej. Samo većinom, u ovom trenutku i dalje najpopularnije, taj surface EMG, znači na površini kože. I to su elektrode, znači, koje mere promenu električnog potencijala. To su vrlo jednostavni sistemi, tu nema ništa nešto super napredno. Dobro. Zbog čega je to važno? Pa, znači, te elektrode mere mišićnu aktivnost i, znači, recimo, osoba koja je amputirana, sad moram da objasnim malo kako funkcioniše ljudski organizam, ta osoba koja je amputirana i dalje ima mišićno tkivo koje
nije povezano sad sa rukom, pošto ruke više nema, to je amputirano. Ali postoji dalje ti mišići koji su ranije povlačili, znači, prste. Dobro. I sada, kada vi zamislite da ja hoću, recimo, pomeri moj fantomski prst, dobro, nervni signal dođe do tog mišića i on se kontrakuje. Znači, on se pomeri malo. I sad taj njegov pomera i ta promjena tog potencijala se onda meri sa tom elektrodom. Znači, ja na taj način preko te Surface EMG dobro, mogu da shvatim šta je čovek pomislio i šta želi da uradi sa svojom šakom. I sad zamislite, imate tu puno tih elektroda, 30 elektroda u jednom, tako kažem, u jednoj oblasti, svuda obmontani oko ruke. I onda to je vrlo sofisticiran AI, veštačka inteligencija, koji onda shvata, u stvari, možda interpretira šta je u stvari čovjek poželao. Poželao. I onda, na osnovu toga, se šalje komanda u tu robotsku šaku, koja onda tačno pokrene odgovarajuću kombinaciju prstiju. Da, zapravo napravi taj pokret koji je... Da, i to fantastično funkcioniše. Znači, možete da podignete male deliće, možete da vozite kola, možete sve da radite kao i normalna osoba. Da, sve i više kao da je zaista vaša šaka. Tako da je to... U ovom trenutku smo stigli, to je zaista veliki napredak, složit ćete se. Fantastičan napredak, to nije bilo pre 20 godina. Da. Sada vi odete na internet, ukucate u Google search i dobijete, ne znam, 10 kompanija koje vam prodaju te uređaje koje fantastično rade. Tako da je bolje. Hvala vam, hvala vam. Baš sam želela ovako detaljno da čujemo. Marija, ti si posle operacije dobila jednu mehaničku protezu. Tako je. Protezu koja se dobija od države, koja ima... I ti si znala da to neće biti trajno rešenje? Pa... Ili su tvoji znali, pošto... Ta proteza konkretno. Da, ta prva, da. Ta proteza je takva kakva jeste i niko... Mislim, ja prva nisam razmišljala o sad... nekom drugom rešenju, jer sam to dobila i to je to. Mislim, ta proteza koju sam ja dobila, proteza sve generalno sastoji od tri dela. Mislim, ležište, koleno i stopalo. Dobro. Koleno je najskuplji deo proteze, tako da ja ostavila sam to koleno tako kako jeste. Zato što je najkomplikovanije, je li tako, doktore? Prosto je zglob, pa da. Pa da. Da. Pa dobro, u ovom slučaju... Mislim... To je Otto Bock. Da. To je broj jedan firma na svijetu, Otto Bock. Da. Ja sam zamenila stopalo, pošto imala sam tada sač stopalo koje je bilo drveno i bilo je totalno, ne mogu da kažem nepokretno, ali ne fleksibilno. Znači, bilo je bukvalno drveno i imalo je samo oblogu gumenu kao noga i to je to. To je malo čudno da u 21. veku takvo stopalo se koristi drveno. Sač stopalo, ne znam da li ste čuli. Pa ne, ima raznih vrsta, mislim. Da. To je prvo stopalo koje sam ja dobila. I onda nakon toga mi smo zamenili to stopalo za drugo, fleksibilnije. Tako je. Koje izgleda poput one peraje koje koriste oni koji trče. Nije toliko, nego malo je manje, ali je trijas je u pitanju. Ali to je odlično, to je super. To je carbon composite materijal. Da, znači fleksibilnost, neravni tereni. To koristi NASA u svemiru. Stvarno? Da, to je materijal. Neravni tereni, kamenje, nizbrdica, uzbrdica, sve to je mnogo lakše. Koleno je ostalo to koje je ostalo, ležište sam također promenila, ono koje mene više odgovara, koje mi je prisnije zbog moje kože i ostalih stvari. I naravno, kažem, opet koleno je ostalo dok nisam krenula sa prikupljenom sredstava za... Kada su sredstva u pitanju, kako izgledao taj put, je li to donirala država, je li se to Kosjerić podigao na noge? Svi su se podigli na noge. Bili ljudi dobre volje i... Tako je. Joj, ja bih se ovom prilikom zahvalila bogozno koji put svim ljudima. Pogotovo Milošu koji je pokrenuo ovo sve sa svojom... sa svojom fondacijom. Ja sam stupila u kontakt s njim i smo pokrenuli. Ja sam se slikala u njegovoj majici Focus for Real. On je napisao tekst, mi smo tako to bukvalno pokrenuli. Odmah su krenuli ljudi da reaguju, da doniraju novac. Znači,
Ja i on, kada smo pričali u početku, on ima ne rekao da mora da budem strpljiva, da će to možda da potraje mesec, dva, tri, pola godine. Međutim? Dve nedelje. Znači, dve nedelje, mi smo to skupili. Ja sam bila presrećena i sam ošto mogla da verujem da smo to toliko brzo. To je iznos, Marija, 40.000 evra, je li tako? Tako je. Mi smo to sakupili. Ali imate divnu nogu sada. Da. Da, da, da. I evo i opet te potvrde. Da, koliko si se, da to hoću da te pitam, ali potvrde kako kada je problem se nekako okupljamo, a uvijek i evo i u tvom slučaju brzo se reagovalo. Koliko ti je bilo potrebno vremena da se privikneš, odnosno prilagodiš na tu novu nogu? Da, iako je savršena, kako doktor kaže. Novu ili na početku početku? Na početku početku. Aha. To je trebalo malo duže. Malo duže. Pošto sam ja bila u procesu lečenja, ja nisam mogla da idem na rehabilitaciju i da uopšte da uđem u proces taj nove proteze. Treba godinu dana. Tako je, dok nisam završila lečenje. Kad sam završila lečenje, onda sam ušla u cijel taj proces rehabilitacije. Tako da je prošlo neko određeno vreme, prošlo je sigurno godinu dana i ja sam tek onda stala na noge, tako da više i ta moja želja da konačno stanem na noge uticala na to da ja prihvatim to pre. Da, bravo, i prepoznajem ti tu energiju od trenutka kad si ušla u studiju, smo sedeli i malo slušali. To je otprilike standardno neko vreme, godinu dana, i onda oni koji u tim koji prave proteze, koji spremaju proteze, oni otprilike čekaju da se završe tih godinu dana da bi napravili konačnu protezu. Znači, umeđu vremenu obično osoba dobije neku samo, kako se to kaže, temporary, privremenu protezu. I onda dok se zaceli ta rana, dok se sve namesti u organizmu, prođe ti godinu dana i onda se tek stavi ta dugotrajna proteza. Da. Kako izgleda taj tvoj i proces samog oporavka? Zašto to traje, to boli? Jel boli? Jel ume da bude neprijatno? Kako je to izgledalo? Kako si te krize prevazilazila? Šta si mogla, šta nisi mogla? Pa lekovi, mislim, naravno. Lekovi. Moralo je tako. Bilo je nesnosni bolovi nakon amputacije. Vrištala sam. Baš je bilo užasno, mislim, morfijum, trodoni, sve to kako to ide posle toga, ali to je tih par dana nakon amputacije i onda hajde da ustanemo, hajde malo da hodamo, hajde malo čisto da se nadođemo u sebi. Moja mama je prolazila sa mnom kroz sve to. Mama. Da, mislim, nimalo prijatno, iskreno. Mnoge stvari sam potisnula i zaboravila i te bolove sam, jer mislim da generalno imamo to kada nam se nešto loše desi, da prosto... Prošlo je. Da zaboravite. Tako. Da. Tako da, mislim, sad kad vratim film, nesnosni bolovi su bili i bukvalno sam dobijala lekove na 3 sata i tačno kad otkuca taj 3. sat ja osjećam. Kreće. Kreće. I to su mili sekunde, u pitanju meni to krene toliko brzo da ja ne mogu više da izdržim. Tako da lekovi, nakon toga rehabilitacija. A glava? Mislim, u smislu te želje da se što pre stigne do najboljeg mogućeg rešenja. Je li to sve vreme bilo prisutno? Je li bilo padova? Mogućnosti da odustaneš? Do najboljeg mogućeg rešenja, kako misliš? A pritom si tinejdžer, što je vrlo specifično. Da, ali do najboljeg mogućeg rešenja, kako mislite to? Za ovo što sad? Za novu protezu. Da, da, da. Što je upravo rekao doktor, sada imate odličnu nogu. Ja o tome uopšte nisam razmišljala, jer nije u opticaju to bilo, obzirom koliko košta. Znači, nisam se uopšte interesovala. Jasno. Nisi ni verovala da može da se dođe do te dana. Baš to, tako da moja euforija nakon svega toga je bila neopisiva. Dobro. Zato kažem, zahvaljujući Milošu i svim ljudima koji su učestvovali u svemu tome, ja sam došla do toga kroz 2 nedelje. Pre toga ni razmišljala, ni pomislio o tome. Tako da, to mi je sve nekako došlo onako na bum. Baš na bum. A kada je to bilo u odnosu na amputaciju? Kad se to desilo? Kad ste dobili novu protezu? Novu u odnosu na amputaciju. Koliko je vremena prošlo? 8 godina. 8 godina. Zbog čega to pitate? Zbog čega je to važno?
pa mislim, posle 8 godina se već sve stabilizovalo, nema bolova i tako dalje. I onda vam je verovatno mnogo... Ja generalno nisam ni imala fantomske bolove. E, pa dobro. I onda ste se brzo ste se navikli na... Koliko vam je trebalo da se naviknete na ovo? Pa jako brzo. Sati ili minuti? To baš mi interesuje. Ne znam, ne daju, na početku ne daju da se hvada mnogo. Pa dobro. Da. Tipa pola sata, pa posle sutradan sat vremena. Mislim, to je velika promjena, znači dobili ste kao novu nogu. Upravo smo dotli došli, jer to je moja sljedeća. Ali da vidite sebe u ogledalu, da ponovo stojite i da hodate. To sam htjela da te pitam. Da. Mislim... To je onda brzo, onda je to brzo, to je bukvalno taj prvi susret i nekako to i ubrza čitav proces, pretpostavljam. Šta si sve tada mogla, a da prethodno nisi mogla, govorimo naravno o novoj protezi? Bezbednost na prvom mjestu. Šta to znači? Stabilnija? Da, sa prethodnom protezom ja sam bukvalno mogla da padnem tek tako. Znači, nisam uopšte imala tu nikakvu stabilnost. Znači, ako tipa se okliznem ili udarim u nešto, ja padam direktno. Ona mene uopšte ne može da zadrži. Jer ona imala te četiri osovine koje su pravile pokret cik-cak. Znači, otvaranje, zatvaranje. I to je to. Znači, ako slučajno se desi stepenik, neravan teren ili bilo šta, ne, gubim ravnotežu i padam. Ova nema to. Ova se bukvalno koči. Znači, ja slučajno ako zakačim negde, ona ima mehanizam da se zakoči i da mene zadrži u tom položaju, da ja mogu da se oslonim na zdravu kola, na zdravu nogu i da mogu prosto da se vratim u prvobitni položaj. Tako da, to je na prvom mestu. Stabilnost, kičma, stajanje, fleksibilnost, hidraulika, mogućnost da pomoću aplikacije regulišem resistance, ustajanje. Što to znači? Objasni mi. Doktore. Da skočim u pomoć. Pa to je u stvari, znači rezistent, to je otpor po demfovanju u ovom slučaju, pošto je osurovo koleno. Znači ono prosto može da usporava sabijanje. Prethodno, znači ono se samo otvori i vi ne možete ništa kontrolišati. A ova se polako to radi. I preko aplikacije, preko telefona vi možete kontrolišati nivo te demfovanja. A ono što je interesantno, što smo mi pričali pre emisije, znači vi možete i uz stepenice, niz stepenice. Ja mogu niz uz malo teže. Ali možete i uz stepenice. Genium je etapa sljedeća koja je bolja od ove. Znači uz Genium bih ja možda mogla. A Genium je šta, ako možete da mi objasnite? Ovo moje kolono se zove C-Leg, C-Leg 4, a Genium je malo iznad. C-leg je najpopularnije koleno na svetu, vjerojatno. Stoji, jeste. A ovo je malo naprednije. Genium je mnogo skuplje. Genium je vodootporno koleno. Koleno koje ima malo više funkcija. Koleno kome baterija traje 6 dana, meni traje 2 dana. I tako te neke stvari. Mnogo stvari. Znači, mi imamo ovdje, doktore, i različite proteze sa različitim funkcijama i tu se naravno stvari pomeraju. Mislim, ja pošto sam u toj oblasti, ja kad pričam ovako protezama, je kao kad ljudi pričaju o kolima, kao ova kola imaju ovo. Da, jasno, jasno. I sad, evo, stigli smo do Geniuma, je li to u ovom trenutku nešto najsavršenije što postoji kada govorimo? Među najboljima, da. Među najboljima, da. Ali verovatno u značajnoj razlici kada je cena u pitanju i pretpostavljam da je to jedan od razloga zašto je ovo prethodna zapravo najzastupljenije u ovom trenutku, odnosno najveći broj ljudi može da priušti. Ovo je isto fantastično. Da. Mislim, nisu toliko ogromne razlike. U nijansama, ali značajnim nijansama. Naprimjer, jedino možda značajnija je što je vodootporna. Ta, Genium, na primjer. I to što možda baterija traje 6 dana. Ne daj Bože, odete negdje, zaboravite punjač. Da. Šta? Traje. Naprimjer, eto navodim primjer. Ali u principu ova C-Leg ima stvarno sve neophodne funkcije. Doktore, evo kad kažete to, ja posmatram to kao automobile i zašto je nešto novo na tržištu, mnogo je dobro, ali zaista vi ste radili u jednom od najboljih timova i stručnjaka za biotičke proteze i koliko smo mi daleko od mogućnosti da se one proizvode kod nas? Šta je sve potrebno? Kakva je infrastruktura? Stručnjake imamo, ili ih imamo? Pa imamo nekog stručnjaka. Je li dovoljno stručnjaka imamo? Ali mladi ljudi su sjajni. Aha, verujem.
Znači, mlade ljudi brzo uče i sposobni su da svašta naprave. Tako da ja ne pravim razliku, recimo, između Amerike i Srbije. Ako imate neki start-up, neku grupu pametnih klinaca u Americi koji mogu da naprave čudo za par godina, što to ne bi bilo i u Srbiji. Znači, možem, ne vidim neku fundamentalno... Tu razliku koju mi stalno nešto kao toliko... Tamo možda jedino finansije i ulaganje i mogućnost da ima kontinuiteta. Našli bi sigurno pare, mislim. Nisu to neke sad fantastične pare za start-up. E pa to nam recite, dobro. Znači za razvoj, ja mislim da sasvim je to realna jedna... Našao bi se neko da finansira ovakvu stvar. Da. Vratili ste se sada... Tako da ima sad recimo na tržištu baš te šake... To su napravili su neka grupa, onako prilično su mladi, isto tako je bio start-up i za 5 godina su možda napravili najinteresantnije šaku sad trenutno u svetu. Jel nam to donosite sad kao informaciju kada ste stigli, pošto ste skoro bili u Americi? Pa ne, da. Naravno i pratite tu oblast, da. Da, pratim tu oblast prosto. Tako da to je isto, znači sad promenile su se stvari, pošto ranije nismo imali to 3D printovanje. Znate za 3D printovanje. Da, to ćemo sa narednim gostom da otvorimo temu, imat ćemo još jednu gostu na tu temu. Aha, dobro, onda možete sa 3D printovanje. Aha, oni su radili šaku isto, da. Da uradite šaku i to rade u stvari u Americi. I sad imate razne te pristupe tome i može da bude vrlo kvalitetna šaka da se napravi. Da, a vratili ste se, jeste radili sad trenutno, na čemu radite trenutno? Šta zaokuplja vašu pažnju? Znači sad imamo u stvari glavni projekat mi je pri... Kako vam se oko zasijalo u trenutku kad ste krenuli da pričate? Ne, ja sam čovjek koji obožava svoj posao. Da, vidim. Tako da imam strast prema svom poslu. Divno. Ja sad radim na Biosense institutu. Od skora sam bio 26 godina u Americi. I onda sam, evo, pozvali su mi iz Biosensa da malo radim sa njima i ja sam to sa velikom radošću prihvatio. I tema nema nikog veze sad sa bionikom. Dobro, nego? Nego sa agrarnim sektorom, poljoprivredom i robotima. I ja to vidim kao strašno bitnu temu. Isto bitnu kao i ovo veštačke noge, ruke i tako dalje. Zašto? Zato što sad imamo veliku krizu u toj oblasti, jer više ljudi neće da rade na selu. Mislim, zvuči ovako smešno malo. Ne, ne zvuči smešno. Ali u stvari je tragično. Uopšte ne zvuči smešno. Tragično, pošto više mladi, niko neće da radi, da ode, recimo, kaže, branje jabuka. Više nema ko da radi. Rade neki ljudi koji su 70-80 godina. A ko će u buduće, kako ste zavili? Robotika. Robotika. I to je kriza u celom svetu. Znači, nema više ljudi... Sve jasno kao dan. ...koji hoće da rade te poslove. Svi hoće da prave aplikacije za telefon, nešto da programiraju, da... Mora nešto i da se jede, jedneček da se živi, je li tako? Vrlo bitna tema. Da. A pored svega toga, prosto sam već pitali, sa strane, zvao me baš taj Hugh Herr, koja je legenda, vjerojatno broj jedan inženjer na svetu za ovu bioniku, on me pozvao da mu pomognem pri nekom projektu na MIT-u. Dobro. Tako da ja sad isto ovako paralelno malo njemu pomažem, čujemo se na 2 nedelje i onda pomažem njegovim studentima i tako. Tako sam skombinovao malo. Ostali tu verni. Ali to radim pro bono, to radim kada se pozove tako broj jedan legenda na svetu, onda vam nije bitno ni da ste plaćeni, nego prosto vidim neku vrednost. I tome biste trebali da nas naučite, ali evo sad to kažem, uvek napominjem da televizija ima taj ograničavajući faktor, imala bih još svašta da vas pitam, ali ćemo se sigurno malo većoj dinamici vidjeti, jer je vrlo inspirativno. Imala si potrebu, a ja sam opet i planirala da te to pitam, da kad govorimo o Neveni, a ti si rekla ja hoću time da završim, a zaista evo sad je potreban novac za nju i kako ti vidiš celu ovu situaciju, imaš i poruku. Jeste, imam. Koju si spremila, znam. Jesu. Izvoli. Pošto ja radim u javnom preduzeću Pošta Srbije, želela sam samo da kažem da su sindikati doneli odluku
da se počne sa prikupljanjem sredstava za ovu akciju, što je generalni direktor podržao. Tako da će uskoro početi da se šalju SMS poruke radnicima o svim detaljima, kako mogu da krenu sa prikupljanjem ovih sredstava. Ja bih ovom prilikom naravno pozvala sve da budu humani i da se priključe ovome, da doniraju naravno onoliko koliko je ko u mogućnosti. Tako da mislim stvarno da će ovaj novac da se brzo prikupi i mislim da Nevena ne moraš da brineš. Mislim da možeš da budeš bez brige. Ovo zapravo nas podsjeća na to odgovorno poslovanje kompanija, ali i osjećanje. Možda prvenstveno iz srca, a onda ćemo se lako organizovati. I ovo je u nesreći, ali dobar primer. I pozivamo naravno i ostale i uspešne kompanije da se naravno pridruže i da ubrzamo ovaj čitav proces. Ja nekako imam osjećaj da će biti brzo. Hvala Bogu, kao i u tvom slučaju. Ti si završila dva fakulteta. Eto, kao tako. Da, eto tako. Filološki model si. Model si. To smo rekli na samom početku. I radiš, odlaziš svaki dan na svoje radno mesto. Sve se može. Sve se može. Kad se hoće. Lepo zračiš. Hvala ti veliko što si svoje iskustvo i priču podelila sa nama. Doktore, vama također i puno uspeha u svim narednim istraživanjima. Biće nam lakši život uz vas. Hvala.